je pun negativnih energija po celom svetu. Vaša duša je umorna. Negativna energija se hrani. Potrebno je mi isceljenje. To je energija, toplotni udar, pada kroz tebe, čistite. Duša izilazi, ide kod Gospoda, ideš u drugu dimenziju, vidiš gore Boga Isusa i posle isceljenja dolazi do ozdravljenja. Bog nešto zna što mi ne znamo, Bog nešto vidi što mi ne vidimo, Bog nas je stvorio.